Mesna zajednica Manastirica prepoznatljiva je po tradicionalnoj manifestaciji Lov na divlju svinju. U vikendu za nama održana je 20. jubilarna manifestacija. Kako je protekla manifestacija, pogledajmo u prilogu. Naša ekipa je jutro sporonila u Manastiricu i evo nas ispred lovačkog doma. Danas se održava 20. jubilarna manifestacija Lov na divlju svinju, koja je uvek nekako ovako pred novu godinu i sa time što se tiče manifestacije i lova završavamo godinu. Koliko je lovaca danas i odakle su sve lovci došli? Pa da vam kažem, mi danas imamo negdje preko 200 lovaca iz svih sekcija, iz svih gradova Srbije. Žao nam je što nismo mogli da prihvatimo sve lovce koji su se najavili, jer kapaciteti su nam ograničeni i za ručak i za mi ne možemo više od 300-350 ljudi. Ja moram da vas prekinem, da li ovo znači da trebamo da pravimo nov dom kulture? Pa po ovome izgleda da treba da pravimo novi dom kulture, jer interesovanje je veliko, ljudi su se javljali iz Novog Sada, nama je žao što neke ljude smo morali koje nisu se javili na vreme da im kažemo da se vidimo sledeće godine, ali vidjet ćemo sledeće godine. Počelo je da to već bude limitirano, ne možemo da prihvatamo sve i to nam je žao. Ova manifestacija iz godine u godinu raste i mi smo sretni što imamo ljude sa svih prostora Srbije. Da li ste u prethodnih par dana obišli terene, kakva je situacija na terenu? Pa, obišli smo terene, situacija ima, nema u dovoljnom broju što je bilo nekada svinje, ali je ima. Znači, 4-5 krda postoje, mi se nadamo da ćemo imati ulov ovega i na ovoj manifestaciji koji na svim ovim do sada. Pokušali smo se da se organizujemo što bolje, da to bude sve kako treba i nadamo se ulovu. A to ćemo vidjeti za jedno 4-5 sati rezultati. Već kad pominjete organizaciju, šta nas sve danas očekuje? Pa, osim lova, nas očekuje posle druženje u Domu kulture u Manastirici, vona ražnju, gulaš, onda kobasice od divljači i onda do ujutru, dokle želimo da se družimo. I bogata lutrija. Pored dobrog lova, manifestaciju Manastirici dobija još jednu posebnu veličinu, vo na ražnju. Ovo još nigde nije viđeno. Pa mi smo hteli da malo to, svake godine se trudimo da poboljšamo i to, i onda su želeli lovci da ta manifestacija bude prepoznatljiva po nečemu. Mi smo se odlučili da pečemo vo na ražnju, to smo malo iziskivali više financija, ali smo mi to sve zatvorili. Zahvaljujemo se, znači, lovačkom udruženju Tresko, jer nam je pomogao opštini Petrovac, našim lovcima, građanima Manastirice i svim tim sponzorima koji su hteli da se priključe u ovoj akciji. Kažu da su lovci najhumaniji ljudi, da su velikog srca, naročito kada je zabava u pitanju. Pa jeste. To su većinom ljudi koji su porodični, koji čuvaju porodične vrednosti, koji vole ljude, vole život i vole prirodu i mislim šta tu više reći oko toga. A sa nama i predsjednik lovačkog udruženja Trest iz Petrovca na Mlavi. Ovo je jedna od najvećih manifestacija u našoj opštini. Čini mi se da se po 20. put održava. Da, tako je. Po 20. put se održava ova manifestacija u sekciji Manastirica, u selu Manastirica pod pokroviteljstvom lovačkog udruženja Trest iz Petrovca na Mlavi. Znači, 20 puta već organizujemo ovu manifestaciju. Vidite da ona okuplja veliki broj ljudi. Ja mislim da će ovo biti rekordan broj učesnika u lovu. Danas lovimo svinju. Cilj ove manifestacije je da pre svega i pravi se negde pred kraj godine da se izađe u susret i našim lovcima koji su u inostranstvu na privremenom radu, tako da se svi pred novogodišnje praznike ovde skupimo i organizujemo jedan lep lov. Da li ste u prethodnom periodu obišli lovišta, kakvi su tereni, imali divljači? Pa tereni su naši standardno dobri divljači. Što se tiče divlje svinje, mi imamo jedan problem, nama je ušla afrička kuga kod divljih svinja i to je jedan veliki problem
za lovište gde kuga uđe. Imamo dijagnostikovanu kugu, imamo dosta uginuća divljih svinja. Nažalost, imali smmo veliki broj, veliko razmnožavanje divljih svinja i onda je kao posljedica toga morala da dođe ta bolest. Ja se nadam da ovde nije to danas, da će danas biti svinja, da nije to u tolikom broju zahvatilo. Da li je ovako vreme pogoduje lovu na divlju svinju? Da, evo vidite, lep je dan. Nadamo se da će ova magla da se podigne, malo ona može da predstavlja problem, ali ja se nadam za jedno sat vremena da će da se vremenski uslovi da budu još bolje nego što su sada. Dobar pogled što vi lovci umete da kažete i vidimo se na onom drugom poluvremenu. Hvala i vama dobar pogled i dobar provod u sekciji Manastirica, u selu Manastirica i vidimo se na drugom poluvremenu. Da, ja što se tiče drugog poluvremena moram samo da istaknem to da je ovo jedina manifestacija gde se danas okreće vo. Da, to je sad jedna specifičnost. Ljudi iz sekcije Manastirica su rešili da po prvi put da se okreće voda, to eto, dobije na nekom značaju posebnom. I mogu da vam kažem da je to izazvalo ovako veliko interesovanje kod ljudi. Ja se nadam da će to biti lepo, i nije nadam se, nego to jeste lepo, malo za promenu. Da nam postane tradicija. Da, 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 svakim času su setili da peču vola. I ideja ostalim sekcijama i udruženjima. Da, ukoliko su mogućnosti da to rade, onda svakako preporuka.